Nisam siguran gde vidim, verovatno u zatvoru, ali postoji mogućnost, kod nas se nikad ne zna, kod nas i predsednicu tako završavali, pa osnivanje nove stranke, ne znam, mislim da je ona dosta dugo u politici, da nema ni potrebe više za time. Ne znam zašto je ona toliko uopšte značajna medijima danas.